dobrodošli na kafu sa autorom. Bolje vas našao i kafu i vas i sve nas. Da, kakvu kafu vi pijete? Gorku, produženu, ne vruću, hladnu. E sad, pa dobro, nije ni loša ovaj uvod, crna kafa, black light. Sad ja moram da vas mučim. Zašto taj naslov? Zašto na engleskom i šta je black light? Pa svima se nekako izgleda kao osnovno pitanje javlja u razgovoru evo, ovih mjesec i po dana života knjige, to pitanje. Pa black light zato što je prvo to pidgin English i to namjerno nije black light u jednoj, nego black light u dve reči, dakle black i light. To je opet da verovatno napravim simetriju između drugih mojih diptih naslova kao jeli, bakan i bubnjevi miris mraka. To je sad postalo meni nekako prepoznatljivo i blisko. Blacklight zato što ćemo u budućnosti svi govoriti, mada govorimo i sad nekakvim broken englishom ili pidgin englishom. I naravno i najosnovnije blacklight zato što je to jedan termin iz fizike, iz stroboskopije, reč je o jednoj vrsti ultraljubičastog svetla koje pod određenim snopom, koje ja dosta brižljivo čitaocima objašnjavam i navodim u romanu, može da proizvede fotosintezu i u uslovima totalnog mraka, dakle kosmičkog mraka, bez ikakvog prisustva sunca. Dakle, artificijalan način dobijanja života. Tako da je taj naslov, ne bi naravno da otkrivam i zaplet i uopšte plot, taj tu narativnu nit romana, ali black light je možda i nada da ukoliko mi više ne možemo na prirodan način da dobijemo ono što smo po mom dubokom uverenju već sada izgubili, a i u toj budućnosti ćemo imati još manje, a to je čovečnost, produhovljenost, duševnu potrebu, empatiju, sabornost, i to kao individu, a ne sabornost kao nacije ili klase, nego kao individue sa drugim individuama, da ćemo onda možda morati da artificijalnim svetlom, nekim snopom black lighta, oživimo to ponovo u sebi i da ćemo možda moći da oživimo to u sebi. U jednom intervju nedavno ste rekli da vi u stvari ovaj roman negde poziva i na reakciju i na otpor. Protiv čega? Na šta? Da, to je dobro pitanje i naravno da, zato što ja prvo verujem u književnost koja je aktivna, u književnost koja je vividna, u književnost koja je, mislim, angažovana, to je glupo i reći, svaka je angažovana. Iako ne želite da budete angažovani, vi ste angažovani. A protiv korporativnog kapitalizma, protiv ideje da moramo ostati bez identiteta od nacionalnog do ličnog integriteta, bez suverenstva ličnog, u jednoj sredini koja se zove postistorijska, što je užasno po mom shvatanju, u jednom svetu koji će, eto kako ga ja vidim i slikam, biti kantonizovan, podeljen po kvartovima kao neko pčelinje saće, koji će sve učiniti, i on već sada čini, da posebnost, egzotičnost neke duše unificira i da je sreže, i prema strašnoj nepravdi u kojoj živimo, jer je demokratija potpuno propala kao način ili mogućnost da vaš i moj glas rezoniraju kod onih koji tu vlast izvršavaju. Mi se sada lažemo svuda u Evropi, da, jer nemamo drugi sistem, mi se lažemo da taj sistem nije toliko neuspešan, a ja glasno govorim, on je propao. On više nije ni poluuspešan ni neuspešan, on zapravo ne postoji, osim što postoji u našoj konvenciji da moramo živjeti u nekakvom društvenom okruženju i uređenju, pa mi zapravo virtualizujemo i sami nešto što nije to. Rekli ste isto tako u jednom intervju da je ovo žanr u koji ste se upustili sad i možda više nikad i da vam je trebalo pripreme dosta za ovako nešto. Zašto? Pa, zato što ja naime ne verujem u dve stvari. One će zvučati oksimoronski. Ja ne verujem u postojanje nežanrovske umetnosti, ali ne verujem ni u postojanje čiste žanrovske umetnosti. Šta hoću da kažem, ne postoji čist žanr i prosto kao neko ko predaje teoriju žanrova, ja počinjem taj kurs idejom da se radi samo o višku ili manjku nekakvih hemijskih elemenata, ali da je uvek nekakav žanrovski obrazac u pitanju. Pa distopija ili futuristički roman, ja namjerno neću reći naučno-fantastični, ja ne doživljavam to kao naučnu fantastiku, ima toliko rigidna pravila da je najveći kompliment ovom mom poduhvatu meni kao piscu koji dugo piše, ali ne radi žanrovske stvari ili retko ih radi, da upravo to oltvanje koji mi je i
privatno i na promociji jasno rekao da ono što se njemu kao znatno većem poznavaocem žanra posebno dopalo jeste izostanak straha ulaska u žanr i izostanak ironijskog odmaka prema žanru, čime po njemu to je zapravo čistiji žanr nego da sam se opteretio njegovim pravilima. S druge strane, ja verujem i u to, kao temeljan čovek. Dobro se obezbediti znanjem, ali nikako tokom vožnje ne razmišljati o pravilima i sličnim stvarima. A katarza? Kako je katarza u Black White-u? Ostaje od čitaoca do čitaoca, jeli da oseti kakvu sad to akustiku u njemu pravi. Moja je namera bila da napravim roman koji s jedne strane poziva na suze, a s druge strane grči pesnice. Pa da li sam u obe te stvari uspeo, možda je i zadatak ovako preambiciozan, ali ja verujem u takav jedan Wagnerovski pristup u estetici.